prvi na našoj tvrđavi ovde svira Sale Tropico, si inače imao promociju sa Petrom Božovićem, a mi ga, evo, e, gledaj. Znaš šta je pravi drug? Kad ima promociju veliku, pa onda sviraju. Pa onda posle malo tu treba i da se proslavi to sve. Naravno da da. I onda čovek ustane i kaže, evo, došao sam tu zbog gledalaca i mislije kad se je danas. Da ti kažem nešto, došao si ovdje jer imaš dobrog druga i zato što si ti veliki car. S druge strane, kad je prošli put dolazio Sale, Boško rekao, nemoj da me zoveš, nemoj da me smaraš, moram da se malo pospravim, dolazi mi Sale, on je najbolje obučen muškarac kod nas, tako da šta zbiješ, šta reci, ajde. Ja moram uvijek tako da se nešto... Daj, bre, čaj. Gde si maznuo taj detalj? Maznuo sam u dizelu. U dizelu. Fenomenal. Ja, ali stvarno, gledaj. Cipali imamo iste, da tu ćemo nešto iz dizela. Okej! Je li to plaćeno? Je li ima nešto i ovo iza mene? Okej, veliki pozdrav za dizel. Alo, bre, sipamo dizel kad nam ide to. E to, ja, sporo, da, sporo palim bez goriva. Ljudi, ajmo sad samo, bio je ovo naš mali marketinški blok, gratis, mi to sve radimo pro bono, a sad imamo čega se živi, Sale nas čeka, sad ono da se poslužimo, da vidimo gde ćemo, šta ćemo i kako ćemo. Samo još jedna, kad smo već kod line-upa, Lea Davogić stigla. Znači, izgleda lepše nego nikad. Hvala ti na posjećenju na moje lapsuse. Dolazi Ana Stanić, dolazi Slavimir Stojanović, idemo reklame, pa ajmo. Kakav dan, kakav četvrtak, nikad jač. To je mali petak. Mali petak, jeste, tačno. Evo nas. Ajde. Gledaj sad. Sada se lepo držite za stolice. Zašto, bre, ustanite da igrate? Šta vam je? Što bi se zdržali? Isto avion. Ne, gledaj. Pa da budete vezani. U ono vreme, svirali smo prvu pesmu u VEM i nekako nam se sve to nasloni odavde, a oni su bili nekako jugoslovenski VEM. Silvester, Mišo, Drago i tako dalje. E, a što se nas tiče... Od Silvestera samo mačka znam. I ovog Stallone, ali dobro, to je kasnije. A sa druge strane, najbolja energija koja se desi na stage-u je kad dođe Tropico Band i kad je Sale raspoložen. Rekli smo da je ovaj... Jesi raspoložen? Stalno. Stalno je nego uvijek. Jesi umoran od sinoć? Ne, samo nemam glasa, ali dobro. Šta će ti glas? Ne treba mi. Zovi me, druža, ako ti trebam. Zna se koliko od nas. E, da, vi znate da smo mi napravili format od grešaka u emisiji, tipa uđu nam gosti koji nisu ozvučeni, pričamo sa ljudima koji nisu u scenografiji i evo, sad imate nas u kadru, a Sale nahuje. Krećemo. Gledaj, ja samo da kažem nešto gledaocima. Gledaj sad spoj. Tako je. Gledaj sad spoj onoga što je sve lepo na jednom mestu. Moj omiljeni interpretator ove vrste muzike, a sa druge strane, moja omiljena pesma iz onog vremena, i moram ti kažem, pričao neki naš gost, ja sam stvarno bio dobar đak, imao sam nešto sve petice, drugi, treći razred srednje škole. Prvo keca koga sam dobio je bio kad sam otišao u Pinki da slušam Neki to vole vruće, Ja i nas 300. I ovaj, kako se zove, ali od tad datira ova pesma, Teška vremena, pićemo Saleta, otkud kod Tropico Benda, ali znam sigurno da čak možda i bolje nego oni onda Sale sa nama. I čekaj, još malo te najavljamo. Idemo, džinglu. Sale Tropico sa nama u studiju. Hvala. Važno što te ne znam, ali pak popi sa mnom, otkriću ti nešto o nečem prokleto davno. Dugo je nema, dugo već idem njoj i uvek se bojim da neko drugi budi se hranje i doraga šalje sve. Ja u razloga glavo prolaze, krenem i vraćam se. Teška vremena, prijatelju moj, đavo ih odneo. Teška vremena, prijatelju moj, nisam preboleo. Teška vremena, prijatelju moj, đavo ih odneo. Teška vremena, prijatelju moj, nisam preboleo.
Rock and roll. Gde si pošao? Sedne malo, tvojim celu noć. Ja bih stvarno, evo sada, nadam se da mi ljudi u režiji neće zamjeriti, molim vas da slikate Saleta kako igra. Ne znam da li su gledalci uopšte imali priliku sada da vide koliko je to dobro bilo. Ja sam gledao ovde i samo za trenutak svima dajte malo da vidimo to, to je van serijski. Da ti kažem nešto, ne znam koji mi đavo bi da danas ne obujem patike, nosim ih celu sezonu i kao danas je nešto. Zbog džuske? Zbog, da. Dobro, možeš zbog džuskanja, ne mogu. Ovo je druga vrsta energije. Da. To može, ali nekako ne ide uz vašu energiju. Jel sinoć bilo džuskanje? Jeste, sinoć je bio prvi nastup nakon tipa 8 meseci, zapravo. Kako su vas skinuli, Sabine? Pa jedva. Jel da? Bilo je baš jedva kao, hoćemo još, kao probili smo sve, ma idemo, kao radimo. Glupo je, stvarno jeste. Bilo je, bilo je fenomenalno, stvarno sam presrećan što smo imali nastup u predivnom lokalu Lepeti Bistro Blue Centar. Imali smo promociju naše nove pesme, premijerno smo izveli, to je bio zapravo i povod okupljanja i druženja sinoć. Bilo je genijalno. Sećemo to da vidimo, da ti kažem. Sećemo to da vidimo, a ono što sad gledalci čekaju i dobro izdržavaš. Dobro izdržavaš. Vidim, vežbao si se ovo vreme i o tome ću da pričamo ovde. E, pored ove pesme koja je onako ritmična, energična i tako dalje, ima ona iz našeg vremena. Onaj album, onaj fenomenalni, onaj naš, od ne znam koliko pesama koje je istog trenutka postoji hitu. Ćao Bela album je krenuo od Boškove emisije, tu je u stvari krenuo naš ozbiljan uspon. Dobro, jesmo, ali taj album je bio zapravo imao sve hitovanje. Konektovani ste vas dvojica i to je dobro. I dobro je zato što nekako donese uvek dobar rezultat, tako će biti i danas u emisiji. Kad kažeš Ćao Bela, do skoro, gledaj, retko ko bi se baš uhvatio od toga, a da ne bude ona italijanska koja je sad ultra popularna, ali da. Dobro, ovo je priča o čoveku, o ženi, u stvari. Znaš ono, muž i žena ustaju ujutru i sad muškarac ustane, jel te, normalno nasmejan, ono, skuva ženi kaficu, čaj, ljubavi dušo, a ona ustane kao, daj me, šta me budiš, bre, koliko je sati, što, znaš, ono, taj fazon i onda njemu više pukne film i kao, a pakujem se, palim, bre, ne možda. Sigurno da bi trebalo da vraćamo, da. Što ranije nisi došao u studiju. Ali dobro, to može za obi, za žene, za muškarce, može i žena da peva Ćao, dečko, Ćao, odlazim ti. Ćao, Belo. Ovo je bilo na račun čangrizavih žena koje se ove potpuno neverovatno bude pored nasmejanih muškaraca. Zašto li su oni nasmejani? Možemo i o tome, nego da se ne svađamo na samom početku. Da mi dođe i ova nejasnija, da se malo ispričam. Gle, ajde malo da džuskom. Da se ne bi svađali. Još, možemo, ja ću se svađati. Ajmo. Kažeš da oči krijem, kažeš da puno pijem, i kada sunce gre, i kada kiša lije, ništa ti dobro nije. Nista ti ja po volji, ni ja ni neko bolji. Ja sam ti vidja reka, i pijem najtrezan duša stam od čoveka. A ti, ko papa neka, pa Ćao Bela, Ćao, odlazim ti ja. Ja život volim tebe, život ubija. Ćao more, Ćao moja ljubavi, od tebe su i anđeli odustali. Ma Ćao Bela, Ćao, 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 Ćao. Ja život volim tebe, život ubija. Ćao more, Ćao moja ljubavi, od tebe su i anđeli odustali. Bravo! Doći, samo te pitam nešto, doći, jeste ti čuo s mojim mužem možda? Jeste ti čuo s mojim mužem? Pa nisam od jutro stali, dobro. Ko da jesi, druže? Da konačno sedimo. Aj, to kad kažeš Sale, to mi je već. E, i to kog baba neka puno ti hvala, neću sediti pored tvog druga, čisto da ima ko da ti drži stranu. Baš ti hvala za ovu vesmu. Ali možeš na ovu stranu da gledaš kao u sunce, sve žuto. Tako, stavio čovjek naočare za sunce, sve u redu, obezbedio si. Sve u redu, petak i sredo. Pet. E, gledaj se, ajde dok se odmoriš malo. Ajde, vidimo. Ne znam da li je ovo televizijska premijera. Jest, Boga. E, stvarno? Jest. Pa stvarno si pravi druga. Pa jest.
Imamo televizijsku premijeru. Inače smo imali gostovanje za novu godinu, tad je trebao da izađe ovaj spot, već tad je bio snimljen. Pa trebalo je, ali jednostavno, znaš, sve u životu ima svoj tajming, ja verujem da ovo je od ozgod baš kad je pravo vreme. Ali jeste čekali tajming? To sam htjela te pitati, jer si bio na početku sezone, nama je sutra velika žurka, a mislim mala žurka, to mi obeležamo ko za novu godinu, skromno je u krugu porodice u skladu sa preporukama. Juče nam je, smo proslavili prvi rođendan emisije, ti si nam bio jedan od prvih gostiju, bili ste i ti i Nigor. I tada je to sve drugačije zvučalo i drugačije izgledalo. Je li ovo čekalo u Fioci? Jeste stajalo, spot je snimljen zapravo u decembru mesecu, ja sam bio ovde pred novu godinu, ili tako? I to smo hteli da pustimo još tada, međutim jednostavno, znaš kada energija celokupnog naroda nije dobra i kada je ova situacija koja nadam se će biti iza nas sad kroz neko vreme, skroz na skroz, jednostavno ne možeš nešto na silu da radiš i sve ima svoje vreme. Drago mi je da smo izbacili, znaš kad ljudi kažu kao pa to ti je zimska pesma, letnja, koja druže zimska pesma je letnja, ili imaš pesmu ili nemaš pesmu, jednostavno je tako. Ali drago mi je da je ovo ugledalo svetlost dana jer smo baš onako dugo čekali da stvarno ono što smo radili podanimo sa publikom. Oduše nam gledalci na YouTube da vide o čemu se radi. Ajde, da se to ne bi desilo. Ajmo mi prvo deo ovog spota ovde, na kraju puštamo celu pesmu, ali premijerno sad gledamo deo, kaže ova pesma već ušla u kafane. Onda ćemo te pitamo kako si ga nagovorio da bude u spotu, ali o tome ćemo posle. Tropico, band, nova pesma. I srušiše se lepi snovi moji, jer glavu tvoju venac sad pokriva. Ti pred oltarom sada s drugim stojiš. Prosta ti bila moja ljubav, živa. Eh, da mi je, da se opet rodim, pa da moja duša tvoju nađe. A ti kada se dugo znamo, kad mi pogled zagrliš, svega da se prisjetiš, da na tvoje srce imam pravo. Ja pijem vino, vino pije mene, na mome veru ruzmarin što pene. Sto puta da si tuđa žena, za ovu ljubav zaborava nema. Ja pijem vino, vino pije mene, na mom reveru ruzmarin što pene. I još sto puta da si tuđa žena, za ovu ljubav zaborava nema. Se noći skrate, kad ne živim, bar da umrem za te. Jer to znaju samo srodne duše, da je život samo tren, da se rodiš ostavljen. Zato biram samo pesme tužne, jer to znaju samo srodne duše, da je život samo tren, da se rodiš ostavljen.
Zato biram samo pesme tužne. Ja pijem vino, vino pije mene. Na mom reveru rusmarin što vene. I još sto puta da si tuđa žena. Za ovu ljubav zaborava nema. Ja pijem vino, vino pije mene. Na mom reveru rusmarin što vene. I još sto puta da si tuđa žena. Kaže, ja pijem vino, vino pije mene. Na mom reveru rozmarin što vene. I ma još to puta čuj, da si tuđa žena. Ej, idi u šloga. Čekajte, bre, ljudi. Može aplauz za Boletu. Ove, ja vrano za kafanu. Može i tuš. Gledaj. Kafanske pesme. Ja vrano za kafanu. Pitam, jel može nešto da se posluži ovdje ovaj, joj, danas? Nemoj. Da. Pa nisam tebe ni ponudila za sebe, sam pitala. Jel ima nešto za... Sad pitam za drugaricu. Da se popije, pojede. Ovo je, kaže Boško, i u najavi smo pričali, ušlo u skadarliju, a to je nekako, to nije sinonim za kafanu, to je jedan viši nivo života. I veliki je Petar Božović, baš je veliki. Jeste. Jeste, mi smo, ova pesma je napravljena pre par godina, Braj i ja smo ovo radili, Braj je napisao izmed jedan tekst i onda... Braj jedini sedi sa ženama za stolom, kod vas. To ste vi tako izrežirali, jel? Apsolutno. Dobro. I onda je to otišlo bilo u nekom drugom smeru, zapravo što nije trebalo da bude tamburaška pesma. I kada su prvi stihovi napisani i kada je došlo do refrena, kako ovo, što mi ovo da gurnemo i ovo osjest? Ovo su tamburaši, jedan kroz jedan. Mi nikada u životu nismo radili taj tip muzike, jer jednostavno, znaš kako, kontam, naša energija je potpuno drugačija i nije nekako ta, jest da smo mi ljudi iz kafane i da volimo, mnogo mi se sviđa tepih, da volimo da idemo u kafanu, da mi daš pas, da idemo u kafanu, da popijemo, da živimo taj neki bohemski moment i to je sve jako lepo, međutim bi postavilo se pitanje da li ja imam dovoljno godina i dovoljno patnje iza sebe. To sam pitala na početku, ko više ima skadarlije, ti ili Petar, ko kafane u venam. Petar svakako, pošto je duplo stariji od mene. Ovo nije pitanje ljubavi, apsolutno. Nije pitanje popijenog, nego pitanje emocije. Apsolutno, pitanje emocije i onoga što svako od nas nosi u sebi, a svi smo mi... Jeste mogli da se nosite vas dvojice? Jesmo, apsolutno. Sa ljubavi i tugama. Ispali smo na kraju stvarno dobri prijatelji i drugari i on je jedan divan čovek. Pa, da ništa nisi uradio, dosta ti je. Da, apsolutno. I jako sam srećan stvarno što smo uopšte došli. Nekako znaš, to je već više sila radi. Prosto ti bila moja ljubav. Živa. Velimir Rajić je da naš ljubavni pesnik malo zaboravljen. I eto, Petar je kao pravi profesionalac na prvom sastanku došao sa već pripremljenim tekstom. Kako ti se odlučiš? Javila se Sneška Božović, pozdrav Snežana, veliki, hvala. Ko je Snežana Božović? Supruga Petra Božović. Tako. I onda smo se čuli, ništa, ja sam njom prosledio numeru, Petru se to jako dopalo, mi se vidjeli i sve se dogovorili. To je taj okidač, nisi ti prvi put stavio pesmu u scenografiju kafane, jer je to verovatno deo života i tvog, a s druge strane nije prvi put ni glumac, ali sve nekako je išlo... Ali sve je išlo lagano, sve se otvarilo najnormalnije i nismo imali ni jedan stop, ni jednu stajku, ni jedan zarez. Tako da... Je li bilo pravo piće i ko su vam svirci? Bilo je pravo piće, bilo nam je jako dobro. Jednostavno, mi smo hteli da dočaramo taj moment kafane, jer u kafani šta se radi? Pije, peva, tuguje, plače, lome se čaša. Da, da ti kažem, bezalkoholna piće u ovom trenutku. Ne, bezalkoholna možemo vodu sada, ali tamo... Ma, ajde da ne lažiramo život. Mislim, kad Teodorović, profesor, juče kaže, jasno nam je da su se svadbe održavale, nećemo ni da se pravimo da je ovo sok od jabuke. Svako je nekad voleo, pio i razbio čašu, ali ovaj uz vino, to je prehrambeni proizvod. E, dobro. E, gledaj, hoću ti kažem, ja mislim da ovo je jedna od prvih većih promocija. Puno predstavnika medija sinoć bilo tu sa vama. Pozdravim i da se zahvalim na sjajnoj dugogodišnjoj saradnji
Ovo sinoć je bila promocija za sedmu silu. Nisu bile kolege, eto mi smo htjeli da se nekako odužimo novinarima za stvarno sjajnu dugogodišnju saradnju i da nekako, ne kažem revanširamo, nego odamo taj neki, ja nisam nigde se pojavljivo godinu dana osim kod vas. Da. Ali stvarno. Da. Mislim, nešto se volimo, biraš, nešto stvarno jest. Ovaj, tako, i rekao sam svima kada se bude za ovaj pesma pustila da ću doći, da ćemo pričati na tu temu. Nisam imao šta da kažem, zbog toga nisam išao nigde. Eto, sinoć su samo novinari bili prisutni na promociji. Hvala vam još jednom na tome. Bilo je sjajno. Mi vidim da su se svi ljudi uželjeli, pa i oni, naš ono... Ja sve vreme gledam. Aha, ovo je ona, Jovan Pajić. Znam devojka. Znači, bila podrška. Bila podrška. Poznata ti odnekle, da. Da, da. Šta... Bilo je baš lepo. I sad mi reci, koliko je trajala svirka? Pa mi smo kao krenuli da sviramo sat vremena, baš pričam sa Gago malo pre. Znaš, treba kondicija, ovo je prva svirka posle 8 meseci. Ne kondicija u smislu kao da sam ja pokretan, nego kondicije u odnosu sa publikom, jer to crpi energiju ogromnu. Ja nismo bili tu, nismo bili prisutni. Znaš, kao skakućemo, sve super, ja vidim da nešto, hoću da crknem, ne znam šta mi je, znaš. Jednostavno, to je, sinoć smo probili led, bila je prva svirka, nastavljamo dalje. Izvini, šta je pričao Petar? Pa trebaš da pustiš, da pojačiš. Aj, možemo da čujemo. Aj, možemo samo malo ukoliko imamo tonski. Ovali, a nadam se da ćemo i mi i našu buduću poštovati i voleti muziku, pogotovo ako je uz vino i poeziju, ako je ljubav bila u kom obliku, ona koja je počela, ona koja se završila, ona je u svakom slučaju dar Boži. Zato pre svega bih teo da pozdravim gospodina El Tropika, dragog Sašu. Bojujem, kako bi se reklo, onako, znači, navukao na ovo. Nisam se navlačio na druge stvari. Na druge stvari nije mogao da me navuče, osim ja njega. Dobro da se vratimo. Ne. A, još da. Predim. Da ti kažem, ništa manje duhovito nisam ni očekivao gospodina Petra. Ja rastem na njegovom doktoru za ljubav, tako da samo ovakve prelovne situacije mislim i odgovaraju u ovim trenucima. Tako. Ali svaka ti čast da ste se našli i znam sigurno da ste imali pravu kancelariju za sastanke sve ovo vreme i pre i posle spota. Absolutno, nastavit ćemo. Spot je legao kao kecna je danas kancelarija za sastanke sa kockastim onim stonjom. Apsolutno, konjakom. Spot je samo došao kao normalna stvar na našu družbu. E, ono što hoću da sad kažem, evo, prošla korona, znamo da si se tokom korone posvetio zdravom životu, pravilna ishrana, zen situacija. Pa morali smo da svi tako nekako se nahirimo, zato što nas čeka ovaj... Čekaju nas nastupi i čeka nas eto taj moment gde moramo da tu svu finu energiju koju smo prikupili u tom nekom bezveznom vremenu, sad predemo samo dalje. Tako je, ovaj, dobro, malo smo prekršili ove zavete, zdrave, iskrene, sinoć, ali mora se. Sinoć, mora se.